Meni je to bilo jako interesantno, ja sam provodio jako puno vremena kreirajući neke svoje mape. Jedan veliki deo toga u stvari jeste programiranje, samo što su oni to vrlo vešto sakrili i time što se nije kucao kod, nego se jednostavno zadavalo kad se ovo desi, desit će se ovo. I tu sam u suštini prvi put ja razvio neku logiku koja je potrebna u stvari za programiranje. Matematike i nekog tog razmišljaja da bi razvio nešto što možda do sada nisam. Ja sam na predavanjima, kao što sam rekao, najviše zbog ideja. Mene ne zanima šablonske zadatke, ja radim da ja vežbam neku tamo matematiku ili nešto tako. Mene ideja zanima i to je ono što najviše poštujem. Uvijek sam volio da kreiram nešto, veoma me privlači da krenem i da napravim nešto svoje i zaista želim da do kraja života ostvarim nešto u nekoliko polja. Konkretno, mislim, svakako programiranje jedno od tih polja, međutim, volio bi nešto u matematici da dokažem, ali to je sad već šira priča. Na jednom takmičenju sam osvojio nagradu, nagrada glavna je laptop, ali osim te nagrade dobio sam svet kompjutera koji dolazi svakog meseca, tipa na sledećih godinu dana. I ja u principu to nisam čitao, ali ni manje ni više taj jedan sam otvorio i prva strana koju sam otvorio bio je oglas za to. Za ovu firmu u stvari, da traže nekoga ko će pravi igrice, odnosno da se bavi programiranjem. I ja sam više iz zezanja se u suštini prijavio kao da im šta će bude i tako sam došao. Mislim da je najbitnije da čovjek želi nešto i da ide ka tome. Mislim da apsolutno nije da jedna druga stvar u toj okolini šta se dešava nije bitno. Ja lično, na primjer, apsolutno ne pratim šta se to dešava u svetu, jer me baš briga šta se dešava u svetu. Kada čovjek shvati šta to želi radi, ja ne vidim kako ne bi krenuo ka tome i trčao ka tome i išao ka tome i...